2016. godini Aranđelovac je dobio još jednog superligaša, svakako godina za pamćenje, tim povodom i gosti u studiju Radio Televizije Šumadija, Vladimir Đorđević, kapitan, Ivan Lomić i Marko Bradović, pomoćni trener, pa evo sve čestitke, sigurno da niko nije očekivao ovakav furiozan uspeh i ovakvu godinu. Vladimire, eto, ti imaš iskustvo od pre 18 godina superligaško, pa kako bi ti ocenio 2016? Pa ja bi ocenio kao nestvarno. Mi se, iskreno, samo na početku leta, uvek to ponavljam, nismo se ni nadali ovome, ovolikom uspehu. Mi smo gledali nekako, pošto gledalci znaju da se liga posle regularnog dela prvenstva se deli na dve, na play-off i play-out, mi smo računali da budemo tu negde u play-outu, da budemo među drugih šest, znači grupa drugih šest, ekipa od 12, da budemo tu možda prvi, drugi, eventualno treći, neko najlošije pozicije, da imamo nekih 10-12 bodova za ovaj prvi deo sezone do nove godine, da kažem. Međutim, ispalo je da smo dobro trenirali, dobro radili, i onda se sam taj rezultat stvorio i došao nekim našim zalaganjem, našim radom, i ja kažem, ovo je nešto mnogo, mnogo više od onoga što smo mi očekivali. Kada pogledam da je generalno ova ekipa prošle godine igrala tu prvu ligu, 80% igrača igrala onaj prvi rang pre dve godine, da mi imamo ovako dobar rezultat, samo je zaslužno to što smo mi dugo zajedno i što imamo par kvalitetnih igrača koji su napravili tako da mi, samo sam ja kažem, jednu utakmicu ovde izgubili, a to je od Pančeva, koje nas je baš, što se kaže, pregazilo. Sve ostale ekipe smo bili tu na gol, na dva, tako da za mene ovo fenomenalan uspeh. Ivane, ti si prošlu sezonu, zapravo onu 2015-16 kada ste igrali Super B ligi, pauzirao, bio si povređen, sada evo veliki povratak i to u Super A ligu. Pa tako je, bio sam povređen, ta povreda prednjih okočnih ligamenata, to je otprilike ono što najgore što može da snađe igrača. Međutim, eto, imao sam želju da se vratim, da ponovo zaigram u Aranđelovcu, s obzirom da me povreda zadesila u prvom kolu, tako da nisam ni odigrao bukvalno celu godinu. Tako da sam sa puno želje ušao u ovo i naravno obestinilo se ono što sam, ja sam ipak potajno se nadao da mi možemo da budemo među prvih šest, jer ima tu stvarno par kvalitetnih igrača, do duše starih, ali opet iskustvo je naša privilegija. I imamo dosta mladih igrača koji zaista dobro treniraju, slušaju nas, prate, tako da eto, odradili smo i pripreme, tako da smo, ja mislim, spremni ušli u sezonu i dokazali smo da možemo da se nosimo zaista sa svima, znači ne postoji ekipa koja neće moći da padne, recimo, u Aranđelovcu. Marko, ti evo kao pomoćni trener, dugo si sa ovom ekipom, pratiš je praktično od prve Lige Zapad. Evo, nije bilo nekih velikih promjena u sastavu, a opet izuzetno dobri rezultati. Kao što je Vlada rekao, osnovna prednost ove ekipe je to što smo zajedno. Krenuli smo iz tog nekog najnižeg raga, ono što se kaže, sa ciljem da napredamo iz godine u godine. Evo, posle dve godine smo napravili ovaj ogroman uspeh. Ja pre svega mislim da je to zahvaljujući igračima, zato što smo kompaktni kao ekipa, zato što se poznajemo dugo i naravno postoji tu, kao što su i rekli njih dvojica, jedno par igrača koji odskaču odnosno na ostale. Međutim, mi to tako ne gledamo, gledamo onako kao ekipu, kao celinu, ne izbacujemo pojedinca, ali to je ono što nas je krasilo i prošle i ove godine, i nadam se da će u budućnosti tako da se nastave. Svi ističu i tu dobru organizaciju u klubu. Pa što se tiče organizacije, svi pokušavamo tu da pomognemo. Vlada tu najbolje zna, on, Žuća, Bojan Tomić, tu još par nas koji činimo da sve funkcioniše kako treba, naravno i sa predsednikom kluba Milošem Milinićem i celom upravom. Mi kao klub polako stasavamo, nismo na onom nivou što se kaže kao i ostale superligaške ekipe, ali mi pokušavamo da rastemo i nadam se da ćemo toku sledeće godine to ispraviti i biti onako što se kaže na pravom vrhunskom nivou. Vladimir, evo kad smo razgovarali u avgustu kad su krenule pripreme, ja sam ti pitala da li su ovi mladi igrači svesni šta ih očekuje, ti si rekao da nisu, pa evo ipak izgleda da je i ta fizička i psihička priprema bila očigledno dovoljno dobra kad su mnogi isplivali u nekim utakmicama, čak i bili najefikasniji igrači.
Pa kada vide, ajde da kažem, Ivan, on je mlađi od mene, kad vide Bojana Tomića, kako se on bori, kad vide Miloša Milinića, kad vide Ratka Nikolića, onda moraju i oni. I oni daju tu sve od sebe, sve što mogu. Znači, bukvalno, imamo, što kažem, neki spoj mladosti i iskustva. Ajde, neću iskustvo mladosti u smislu da su oni mnogo mladi, nisu oni mnogo mladi, toliko igrači, ali nemaju toliko igračkog iskustva. I kada oni imaju nekog na koga da se ugleda, a to sigurno Bojan Tomić i Ratko Nikolić jesu, oni moraju da budu kvalitetniji. Sve slušaju, sve prihvataju bez ikakvog pogovora, bez ikakvog problema, čak i neke grdnje što ume da se nekad nekome od nas starih prebaci, prvenstveno meni, sve to oni prihvati, to na kraju ispadne kao neki plus koji dobija svaki igrač za sebe. Znači oni su napredovali ovu godinu izuzetno, svi, znači ja kažem, ovih 17 bodova nije plod naše kvaliteta, sigurno kvalitet Ivanu, moj, Bojana Tomića, Ratkov, Milošev, je taj takav, kakav je, mi ne možemo bolje, ali su oni bolji i oni su dodali tih nekih 7-8 bodova koje smo mi potajno želeli, ali nismo očekivali. Evo, da krenemo, eto, prva utakmica Vojvodina, sigurno da je bilo straha, da li više među onim iskusnim igračima koji nisu znali kako će ovi mlađi da se pokažu, ili kakav je bio dogovor, eto, Ivane, pred tu prvu utakmicu, nerešeno ste igrali, što sigurno niko nije očekivao? Pa, ne mogu da kažem da nije bilo respekta, ipak je to ekipa Vojvodine, ekipa koja je 4 godine bila prva, koja je igrala SEHA ligu, koja je dominantna u našoj ligi zadnjih par godina bila. Tako da smo ušli u utakmicu sa nekim respektom. Međutim, dogovor je bio da damo sve od sebe, da ne dozvolimo da nas oni pretrče ili na neki drugi način nas pobede. Ako mogu da nas pobede sa kvalitetom, da nas nadigraju, neka tako bude. Tako da, eto, jednostavno, dali smo sve od sebe, publika nas je ponela, bila je zaista puna hala posle dugo vremena, tako da je to bilo nemoguće izgubiti bodove. Meni je žao iskreno što nismo uzeli 2, ali eto, krenuli smo sezonu sa tim bodom kao iznenađenjem, međutim kasnije se postavilo da to baš i nije iznenađenje, da smo ekipa koja posjeduje kvalitet da bude eto, među tih prvih 6 kvalitetnih ekipa i nadam se da ćemo i ostati među prvih 6 i igrati play-off. Da, onda tek kada ste ponovo sledećeg vikenda pobedili Partizan, pa posle na gostovanju Jugovića, onda sigurno da su apetiti porasli. Pa naravno, porasli su prvo tako što smo mi shvatili da možemo da igramo sa svima njima, da možemo da se nosimo, da nismo mi toliko, ajde da kažem, loši od njih, mislim, prosto smo i kao ekipa rasli, onda kreće samopouzdanje, a to samopouzdanje zna da nosi, tako da mi u situacijama kad smo gubili utakmice na neki način nesrećno, mi nismo gubili samopouzdanje, tako smo igrali. Znači, to nam je možda najvažniji neki benefit od svega toga, a posebno ona publika koju imamo kući, gde ja mislim da ne možemo da izgubimo. Da se ne naljute predstavnici ostalih sportova i ostalih klubova u Aranđelovcu, ja mislim da Šamot ima publike koliko su i ostali sportovi zajedno. Mislim, ne mora niko da se ljuti, ali prosto je tako. Ja se nadam da će to da se nastavi, tako da mi imamo prosjek negde 1200 ljudi po utakmici kod nas. Što... Da, svakako, svi su se uželili tog dobrog superligaškog muškog rukometa, zapravo devojke su već odavno tu, ali eto, pune su hale. Zatim, eto, da krenemo redom, usledio je Dinamo, to je bilo na neki način otrežnjenje. Pa, Dinamo nas je možda uhvatio, što bi se reklo, na krivoj nozi. Dinamo vam je bio tvrd orah i u Super B ligi. Pa jednostavno, da, sa Dinamom postoji taj rivalitet još od Super B lige i to, mi smo znali da je to kvalitetna ekipa, s tim što su se oni u odnosu na prethodnu godinu pojačali sa čak 7-8, ja mislim, igrača, a totalno su izmenili sastav. Tako da, znali smo će biti teška utakmica, ali je najveći problem, ja mislim, da je usledilo zasićenje posle tih uspeha u prve 3 utakmice, koje su došle 2 vikenda i 1 sreda. Znači, bukvalno za 2 nedelje to je bila 4. utakmica Superligi, sa prethodne 3 velikim uspehom i pobedom na strani, Partizan, rekli ste, i Vojvodina uspeh bod. Tako da je možda malo i zasićenje i malo smo se istrošili i emotivno i možda fizički smo bili možda i umorni, s obzirom da ovde je ekipa igrači uglavnom rade, sem ovih mlađih koji su u školi, tako da eto, jednostavno sve se to nekako nakupilo i kulminiralo je tim porazom. Međutim, evo, pokazali smo u revanšu da možemo da se nosimo sa njima, imali smo i vodstvo tokom cele utakmice, na kraju nesretno smo izgubili bodove, ali eto, pokazali smo stvarno da možemo da se nosimo sa svima.
Da, Dinamo kao u ostalom i većina superligaških ekipa, čine ih profesionalci, rukometaši šamota, uglavnom rade, eto, osim srednjoškolaca, na tim prepodnevnim treninzima, Marko, uglavnom su mlađi igrači. Pa, naravno, pošto ovaj veliki broj igrača radi, jedino nam ostaje malo prostora za taj rad individualni. Mi pokušavamo da zajedno, čak i u saradnji sa rukometnim klubom Bekament, da napravimo dosta termina u kojim ćemo moći da radimo sa tim mlađim igračima koji nemaju toliko veliku šansu da igraju za prvi tim i da imaju neku veliku minutažu. Međutim, i uz pomoć Milana Jačevića koji nam se priključio tu u radu sa nama, mislim da taj rad dosta njima znači, da je posle tog rada njihov kvalitet malo došao do izražaja, da su podigli nivo igre i ja se nadam da ako uđemo u play-off da ćemo ih videti na delu i da će opravdati poverenje koje im je pokazano. Od petog kola, negde početkom oktobra, eto, došao je kao pojačanje Ratko Nikolić, njegovo prisustvo samo sigurno da puno znači, da li znate možda koliko ostaje? Pa to možda može Marko bolje da govori. Pa ja koliko znam tu je, ne znam, ja se nadam da će ostati nama samo prisustvo, kao što kažete, znači, i fizički i psihički da bude tu kao neki štit od sudija, da imamo neku, neću da kažem, pomoć, ali da imamo malo i korektnije suđenje zbog njega, ipak je on bivši reprezentativac, jedan od najboljih pivotera u zadnjih 20 godina u svetu. Prosto čovjek koji je tu bio, došao nespreman, ali došao toliko kvalitetno da odskače bukvalno od nas i onda nam je bio pomoć i u napadu, i u odbrani, i savjetodavno i svako. A zašto sudije, da li oni toliko mogu da presude nekada rezultat ili... Pa to, rukomet je takav spor da sudije svakako mogu dosta da utiču na rezultat. A s te strane, ako mislite na to, na Ratka Nikolića, on kao autoritet i kao sama pojava, trebalo bi da utiče. Međutim, do sada nešto nismo baš primetili, ali dobro, nebitno je, mislim, ne bi se osvrtao na suđenje, kakvo je suđenje, tako je. Ja sam iskreno zadovoljan suđenje koje imamo ove godine, s obzirom da smo tek ušli u ligu, mislim da imamo korektno suđenje. Evo da pomenemo one tri značajne utakmice, negde posle 10. kola krenuo i taj težak raspored, Vojvodina, Partizan, Dinamo, praktično tri utakmice koje su se rešavale u poslednjim minutama. Pa dobro, malo tu smo, mi se iskreno nismo ni nadali nekim, da kažem, posebno dobrom rezultatu protiv Vojvodine, znači mi smo otišli onako, ajde kao da probamo, daćemo normalno koji svako sve od sebe, međutim, pred sam kraj, da li smo se uplašili pobede, malo par nekih nepotrebnih grešaka je doveo bukvalno do tog poraza. Ja kažem, oni nisu toliko kvalitetni od nas koliko su profesionalniji, spremniji, tu mislim i na Vojvodinu, tu mislim i na Pančevo. E, Partizan je sad loše prvo vreme, onda se teško nadomestiti, teško vratiti, mada u principu sa svim rezultatima u ta tri kola mi smo apsolutno zadovoljni, znači nije možemo da budemo prezadovoljni, nismo uzeli bodove, ali smo zadovoljni sa igrom i sa rezultatom. Nismo pali nakon toga, onda smo odigrali utakmicu protiv Jugovića, da se nadovežem, gde su 25 minuta igrali mlađi igrači, gde je 25 minuta igrao Jovan, on je 2000. godišnje, znači dečko 16 godina. Ali svakako, većina Aranđelovčana i provela to veče uz direktan prenos kada ste igrali s Partizanom i prosto ostaje taj žal da se rešava nešto u poslednjim minutama, mogli su bodovi. Evo, raspored na tabeli je takav da Crvena zvezda, Vojvodina, Dinamo, oni imaju praktično podjednak broj bodova. Metaloplastika je nekako zakazala u ovoj sezoni. Pa, u principu oni su loše krenuli, onda se sve to nadomestilo, sad se pokušavaju da nadomesti nekim dovođenjem igrača. Oni su generalno mnogo igrača izgubili, malo doveli, malo igrača da zameni ekipu od prethodne sezone i onda kad to dođe do loših, verovatno možda nekih i odnosa kod njih došle do loših rezultata, oni će sigurno u drugom delu, ja mislim da imaju najbolji raspored, mi smo gledali da oni mogu od svih 7 kola pobede svih 7 utakmica, tako da oni mogu da budu jedna opasnost koja može da nas, jedna ekipa koja može da nas stigne, da nam ugrozi taj neki naš play-off. Mada ja mislim da smo mi dobro sakupili bodova da ne moramo da brinemo za play-off. Marko, pojedini sportski novinari kažu za Šamut da otprilike ima napad koji dugo traje. Da li
na tom polju se nešto radi, koje su to možda mane, znamo šta je kvalitet, ali koje su to mane na kojima treba još raditi? Pa dobro, sad je to onako što se kaže iluzorno i pričati da li je to sporo ili nije, mi jednostavno igramo takav rukomet, da li se to nekome sviđalo ili ne, tabela pokazuje svoje. Ono što mi pokušavamo to je da ubrzamo neku našu polu kontru i kontru da bi imali što više tih lakih golova. Naravno, ne možemo da igramo svaku utakmicu tako, ekipe se dosta dobro poznaju, svako svakoga gleda, svako zna svakome mane i prednosti, tako da mi kroz trening pokušamo da neke naše greške ispravimo. Nadam se da ćemo u toku ovog perioda pre početka drugog dela to ispraviti i ući što bolje spremni i da odigramo što bolje taj drugi deo. Kakav je trenutni zdravstveni bilten ekipe? Pa dobro, trenutno, evo od juče smo na zasluženoj pauzi posle toliko meseci treniranja. Jedino možda mali problem sa Jankom koji ima povredu tu meniskusa, međutim to je još onako, ne znamo tačno da li je to neka ozbiljnija povreda ili ne. Ovo ostalo, u principu svi smo zdravi, naravno sem ovog gripa koje vlada ovih dana. Ovih ostalih poreda, nadamo se, neće biti i nema, i želio bih da tako i ostane do kraja, da budemo zdravi, a sve ostalo će, mislim, doći. Evo, poslednje kolo odigrano 10. decembra, imate praktično 2 meseca pauze, a onda ponovo superligaška utakmica i to ne niko drugi nego Crvena zvezda. Pa da, to je prva utakmica u, da kažemo, drugom delu, odnosno u drugoj kalendarskoj godini. Pa eto, namestilo se tako da opet nam dolazi protivnik vredan respekta kao što je i na početku sezone bila Vojvodina. Normalno, trudit ćemo se da se spremimo što bolje, više ni mi nismo nepoznanica za te ekipe, oni se i sada spremaju za nas, verovatno imaju i diskove, CD-ove sa našim utakmicama, prate nas, tako da mi moramo sad malo jače da se spremamo, očekujemo punu dvoranu i eto jedan lep start sezone, drugog dela sezone, nadamo se sa pozitivnim rezultatom. Naravno, i mi vam to želimo i uživamo u svim vašim utakmicama, pratit ćemo vas i dalje. Hvala vam puno na gostovanju i puno uspeha u narednoj godini. Hvala.